Milica Milovančević, druga samostalna izložba, prva i prvi put u Smederevskoj Palanci u galeriji, memorialnoj galeriji Duše Starčević. Milice, dobroveče. Želim vam uspešnih 3 nedelje u Smederevskoj Palanci. Dobroveče, hvala vam mnogo i pozdrav celoj ekipi i svim ljudima, hvala što su izdvojili vreme da dođu, da posete. Ovo je moja druga samostalna izložba pod nazivom Pejzažna škrinja Srbije. U pitanju su 20 slika koje su predstavljene u pravcu pod nazivom realizam. Rađene su tradicionalnom jajčanom temperom i zapravo predstavljaju svu tu neku realnost koja se nalazi u nedeljnosti naše zemlje Srbije. Nadam se da će se dopasti i publici i širom auditorijumu. Naravno, za neki par minuta će uskoro biti svečano otvaranje, tako da nadam se da će sve proći u redu. Šta, dakle, mogu Palančanke i Palančani u naredne 3 nedelje sve pogledati ovde? Odakle dolaze motivi i odakle dolaze inspiracija? Pa ovako, mogu očekivati da motivacija dolazi sa svih polja okolnih sela Šumadije, prvenstveno iz srca ove Šumadije Topole, zatim ka određenim pećinama, takođe i u dolinama Kablara. Možemo vidjeti takođe i reku, koja, odnosno kućica koja se nalazi na Bajnoj Bašti. Vrlo lep opus tih nekih bisera naše zemlje koja opisuje u što mogućem smislu te reči našu zemlju.